Nakon četvorodnevnog cirkusa u režiji opozicije usledile su pretnje građanskim ratom od strane te iste antisrpske opozicije. Sa mnom danas u studiju profesor doktorka Aleksandra Tomić, član predsedništva Srpske napredne stranke, i Milica Nikolić, narodni poslanik. Dobar dan i dobrodošli. I hajmo da krenemo. Šta smo to mogli da vidimo u ta četiri dana u Skupštini? Evo, malo pre sam baš pričala sa ministrom, nekako bio je cirkus. I svi se slažu da je to prava reč za ono što smo videli. Je li to mesto upravo? Nažalost, Skupština nije mesto za takvo ponašanje i Skupština definitivno nije mesto za cirkus, ali svedoci smo da oni to iz zasedanja u zasedanje svaki put ponavljaju i ovaj put je moglo da se vidi koliko njih zapravo ništa kada je u pitanju život građana naše zemlje ne zanima i koliko njih apsolutno ništa osim sticanja nekog političkog poena na bilo koji način ne zanima. Kao što smo mogli da vidimo i godinama ranije, oni su koristili svaku situaciju, pa nažalost i onakve strašne tragedije iz prošle godine, ne bili se domogli nekog političkog poena, ne bili na neki način okupili ljude, izazvali neku emociju kod ljudi, bila zabrinutost ili kao što je ovaj put strah, koristeći naravno to da steknu neki svoj politički poen i da ih to na neki način dovede na vlast, jer su apsolutno svesni da ih narod ne želi i da je narod vrlo dobro zapamtio kakav je bio period njihove vlasti, vrlo dobro osjetio na svojoj koži. I ono što smo mogli da vidimo i od samog podnošenja tog predloga, tog mučenog predloga zakona i koji je obilovao prostim lažima, kojim oni ništa apsolutno nisu dokazali ni u tom predlogu, ni kasnije u raspravi, tokom trajanja rasprave u parlamentu. Jedino čime su se bavili je predsednik Vučić, Srpska napredna stranka, na sednicama pre ove, oni su, kada je trebalo o nečemu drugom da govore, oni su govorili o litijumu. Sada kada su imali priliku da govore o litijumu, zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci, jer smo im upravo mi iz Srpske napredne stranke omogućili to tako što smo im mi dali kvorum da bi mogli uopšte da raspravljaju. Dakle, pokazali su jednu ozbiljnu neodgovornost i prema građanima. Njih 86 koji je potpisalo taj predlog zakona, čak nisu njih 86 došlo da bi bar bilo ih toliko koliko su potpisali, a kamoli za kvorum. Od samog podnošenja tog predloga, gde su zaboravili jednu od dve tačke dnevnog reda, pa su tražili da to bude u vanrednom, pa su tražili da dođe predsednik Vučić, pa nije došao predsednik Vučić, pa da ne dođe predsednik Vučić, pa jer, kako su govorili, to je protivno Ustavu. Dakle, od samog podnošenja tog predloga do same rasprave sve je bilo pretvoreno u jedan opšti cirkus i jedno opšte ludilo u kome mi se čini da ni oni sami nisu znali šta rade i šta govore. I evo sve do danas kada oni se pozivaju na građanske sukobe, valjda svesni činjenice da prosto normalno je da tako nešto nije smelo da se dozvoli, takva zabrana koja bi imala ozbiljno loš uticaj na našu državu, pozivaju na, imate onog Bakića koji poziva na, kako će da nas juri po ulicama i tako dalje. Zašto smo ovde, s obzirom na to da ste spomenuli da nisu smeli da pozovu predsednika Vučića na sednicu, pa da pogledamo jedan prilog, pa ćemo da nastavimo dalje. Svi znamo da se danima tresa od besa što ga nismo hteli na ovoj sednici. Da, evo, videli smo živ program. Kako komentarišete ovo, gospođo Tomić? Prosto ta činjenica da konstantno od opozicije slušamo jedno, rade drugo, misle treći, tako u krug. Prvo, poziv opozicije na to da predsednica Skupštine ne može da pozove predsednika države u parlament po bilo kojoj raspravi nije istinita, nego je to u stvari bio njihov strah, jer su bili svesni da je predlog potpuno zasnovan na lažima i neistinama
i jedan predstavlja u stvari jedan politički program cele opozicije rušenja tog Vučića. I onda kada bi smo išli stavku po stavku, vidjet ćete da bi gospodin Vučić potpuno razobličio tu njihovu politiku i taj cilj zbog koga je uopšte podnet taj predlog zakona, izmena i dopuna zakona. Prvo, taj predlog je neustavan i on zaustavlja bilo kakvu tehnološki razvoj Srbije. I to je ono što su oni, što nisu znali kad su potpisivali kakav je u stvari odjek celog ovog zakona kod građana Srbije, ali pre svega kod struke. I to je ono zbog čega su oni znali da gospodin Vučić, kada bi došao, jednostavno bi tu njihovu političku kampanju potpuno razobličio pod građanima Srbije. A njihov cilj je u stvari da akumuliraju tako otprilike onaj deo netrpeljivosti prema predsjedniku Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci i da pokušavaju da akumuliraju tako nešto na ulicama. Što su na kraju i rekli, bez obzira, sam predlagač je rekla, da bez obzira kako bude bilo, kako bude bilo glasanje, oni će opet izaći na ulice. Pa su na kraju rasprave posle 4 dana rekli, pa nema veze, mi vidimo da vi nećete to da usvojite, mi ćemo izaći na ulicu. I na kraju imate profesore sa Beogradskog univerziteta koji pozivaju jurnjevo ljudi po ulicama, što naravno je samo nastavak te politike o kojoj mi to slušamo već zadnjih nekoliko godina. I ta priča o jurenju ljudi po ulicama nekako žele da radikalizuju. Znate, oni ljudi koji se bave i ovom delom istraživanja, geoloških istraživanja, takođe su jurili po njivama i nisu im dozvoljavali da rade svoj posao. Bez obzira da su oni dolazili sa Beogradskog univerziteta zajedno sa studentima, bez obzira da li se radi o kompanijama koje vrše to istraživanje. Znači, taj njihov način funkcionisanja politički je u stvari jedna sramota za Srbiju, zato što je ovo presedan da se ovako jedan predlog zakona nađe u Skupštini Srbije. U savremenoj istoriji Srbije nikada do sada nismo imali da predlog zakona jednostavno je zasnovan na lažima i činjenicama koje ne postoje, koje su opovrgnute i od strane ljudi koje se pozivaju u tom zakonu i od strane profesora koji su dali određena svoje mišljenja jednostavno su opovrgli. Vi stavljate kao predlog tog zakona, vi jednostavno gurate namerno priču da želite da kreirate jednu novu paralelnu realnost, da biste akumulirali ljude koji bi danas sutra izašli na ulice. Naravno, oni se povukli u svemu tome, pokušali politički da kapitalizuju to politiku protiv Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke, i to je ono što je njihov cilj. Bez obzira ne razmišljajući kakve su konsekvence i po ljudi i po bezbednost ljudi koji bi se eventualno našli na tim protestima. Znači, mislim da je to u stvari pokazatelj da mi imamo posla sa jednim neodgovornim političkim akterima koji su spremni da iznose, oni se jako nerviraju kad kažemo laži, a kad kažemo neistine, onda se ne nerviraju. To znači da priznaju u stvari da su neistine jedan temelj njihove politike i ovih predloga koji predlažu. I mislim da je to u stvari pokazatelj da oni su se potpuno odvojili od interesa građana Srbije. Njih ne zanima ni da li ćemo u budućnosti imati električne energije, kako ćemo preći tu energetsku tranziciju, kako ćemo preći uopšte ekonomski rast i razvoj kad dolazi do svetskih pomeranja i transformacije uopšte kad je u pitanju tehnološki razvoj. I to je ono što u stvari je pokazatelj da to njih ne zanima. Njih zanima da Vučić prepusti njima vlast, pa će oni posle toga u stvari raditi sve te projekte onako kako su ih radili do 2012. godine. Znači, davali, potpisivali, donosili zakone u interesu jedne kompanije. E, to je to. To je njihova politika. Da, ali imali su 4 dana i opet su ta 4 dana pokazali da je u stvari nije ni do litijuma, ko što im do mnogih stvari prethodno nije bilo, isključivo je do smene predsednika Aleksandra Vučića. Tako, to je jedini zapravo i cilj svega ovog, čitave ove priče, koji su počeli tako što su rekli ljudima, e, znate, ovde vidite gde vam raste ovaj krompir, gde imate zasađenu ovu malinu, to ništa neće da postoji, pola Srbije će da pliva u sumpornoj kiselini. Izazvali su strah kod ljudi i na krilima toga su pokušali da dođu na vlast. Pogledajte samo šta su radili. Imali su 4 dana da objasne građanima šta hoće, ali imali su i sve vreme pre toga da se makar udostoje, da pripreme
taj predlog izmene i dopune, makar da pripreme pismeno, ako ništa drugo. I kada pogledate vi taj predlog izmene i dopuna zakona, vi mislite da su oni to veče pre nego što su podneli i pripremili, onda ih čujete kad kažu kako su 2 meseca radili na tome. I onda tek tada shvatite koliko su to nepismeni, neodgovorni, neozbiljni ljudi koji se zapravo ozbiljno igraju sa državom. I kada su podneli predlog koji je onako ozbiljno suprotan i ustavu i pravnom sistemu, i oni se ni u jednom momentu nisu osvrnuli na to kakve posledice mogu biti. A svaka druga, ako ne i svaka rečenica u tom predlogu je čista laž, i ja se neću dvoumiti da to nazovem tako kako jeste, to je laž, zašto bi mene trebalo da mi je teško to da izgovorim ili da ne smem da izgovorim, a njih nije ni malo sramota da tako nešto urade. Od rečenice koja u predlogu zakona kaže da nikakva novčana sredstva nisu potrebna da bi se taj zakon sprovodio. A pogledate sa druge strane da su zakonom, odnosno Ustav naše zemlje garantuje pravo na mirno uživanje imovine, odnosno prava kojima se jemči mirno uživanje imovine. Imate kompanije koje su godinama ulagale ozbiljan kapital, ulagale novac u kupovinu imanja. Građani su sami, nije im država kupovala imanja, sami su građani prodavali svoje imanje. Imate sticale su dozvole. Ne možete vi njima sada da to pravo novim zakonom, izmenama i dopunama, kako god, umanjite ili da ga prosto ukinete. Zašto? Šta bi se desilo? Mislim, možete, ali vi time šaljate našu državu direktno pred i domaće i međunarodne sudove. I zamislite samo koliki bi iznos novca bio koji bi država naša morala da plati kao odštetu svim tim kompanijama, zato što je njima palo na pamet da zbog nekog projekta koji je u Srbiji više od 20 godina i za koji su zaslužni oni i kojome su oni omogućili dozvole za eksploataciju zakonom, odnosno izmenama i dopunama zakona iz 2006. godine, zbog tog jednog projekta će da zabrane geološka istraživanja bora i litijuma. Znači, uopšte se ni u jednom momentu nisu osvrnuli kakve posledice mogu da budu svega toga. I tek kad pređete na ostali deo teksta predloga zakona, kada vidite kakve su to neistine, kakve su to laži od sumporne kiseline i 250 stepeni, gde su njihovi opozicioni, odnosno kolege iz opozicije, sami sebe demantovali u medijima. Kada pogledate vi predlog, odnosno kada pogledate zakon o rudarstvu i geološkim istraživanjima, vi vidite da se za bilo šta traži struka koja se odnosi na rudarske ili geološke inženjere. Oni se ni jednom nisu pozvali, ni jedno mišljenje nisu bilo rudarsko, bilo geološkog inženjera stavili u tekst zakona, ali su zato stavili sve živo što su našli sa Twittera, pritom uopšte ne navodeći da se radi o citatima, nego su to pisali kao ozbiljnu tvrdnju. Navodili su mišljenja, ne znam, ginekologa, mišljenja šumara Ratka Ristića. Dakle, ni u jednom momentu se oni nisu bavili ozbiljnim činjenicama, nisu se bavili argumentima, a sve vreme su se bavili preradom litijuma. A zaboravljajući da uopšte to, odnosno ne navodeći ni jednom trenutku da se to odnosi na zakon o planiranju i izgradnji, jer preradu litijuma radi industrijska postrojenja. Oni su toliko neodgovorni da su potpuno i zakon promašili čije izmene traže. A da ne govorimo o tome što prosto nisu ni pročitali zakon čije izmene su predložili, nisu pročitali uopšte koji sve članovi govore o boru i litijumu, pa su nešto precrtali, nešto nisu. Sveopšti cirkus, tako su napravili i taj predlog, tako su se ponašali i ta 4 dana. Da ne govorimo o tome kako je ovlašćeni predlagač, kada već više nije znala šta da radi, izmišljala kako su joj probušene gume bile, što je naravno mu vrlo brzo demantovao. Tako da sve opšte ludilo, sve opšti cirkus, ali ono što je onako najbezobraznije i drskije je to što oni sve vreme, i ne samo sada, nego sve vreme za sve ono što oni rade, upiru prstom u nas i optužuju i predsednika Vučića i Srpsku naprednu stranku. Dakle, sve ono što oni rade, sve ono što su oni radili, za sve to upiru prstom u nas, i čime pokazuje jedan ozbiljan bezobrazluk i neodgovornost, naravno, i prema građanima Srbije, ali naravno prema domu u kome sede.
Da, sad rasprava o predlogu opozicije za izmenu zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima koja je trajala 4 dana, a okončana je kao rezultat imamo debakl opozicije i to da ni svi njihovi poslanici nisu glasali za njihov predlog zakona. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima u celini. Molim vas da glasate. Hvala vam. Zaključujem glasanje. Saopštavam da je za glasalo 84 narodnih poslanika od 86 potpisnika predloga zakona, protiv 128, uzdržan niko, nije glasalo dvoje. Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima. Pa, gospođo Tomić, šta bi ovo na glasanju? Pa, nije im glasao Miloš Jovanović i Šaip Kamberi. Pa kako to? Pa, eto tako, kao što su predlagači imali prilike da ne odgovore ni na jedno pitanje kako s ovim predlogom zakona misle zaista da Srbija ide napred. Drugo, kako to da evropske integracije, s obzirom da imamo stranke koje se zalažu za Evropu, predlažu ovakav predlog zakona, a kako to oni koji su protiv evropskih integracija takođe podržavaju ovaj zakon, a potpisivali su njihovi ministri dozvole, znači za geološke istraživanja koje je Rio Tinto, odnosno Rio Sava radi od 2004. godine do 2011. Glasali su čak neki, ovde imate gospodina Srđana Milivojevića koji je čak glasao za izmenu zakona iz 2006. godine, i čak njihovi profesori za koje oni smatraju da su zaista od integriteta su rekli da je problem u stvari nastao upravo te 2006. godine, kada je istraživačko pravo pretvoreno automatski u eksploatacijono pravo za bilo koju kompaniju, ne samo za Rio Tinto. Ali su Rio Tinto apostrofirali, znači, u strategiji razvoja energetike 2011. godine kao jedan od 14 najvažnijih projekata, i to je ono što su u stvari oni želeli, da na taj način osiguraju status ove kompanije u Srbiji. Odgovor da li su i dalje za evropske integracije, mislim da je treba da im postavljamo svaki dan, zato što je Evropska unija donela zakon o kritičnim mineralnim sirovinama u decembru 2023. Stupio na snagu u aprilu mesecu, gde se donose podzakonski akti o obavezama svake države koja poseduje kritične mineralne sirovine, da mora, znači, da vodi računa o interesima Evropske unije, ali i o svojim nacionalnim interesima. I u skladu sa tim, gospodin Vučić je zaista imao prilike da pod okriljem, znači, Evropske unije zaista potpišemo sporazum koji se odnosi, kada je gospodin Šolc dolazio, da svega 12,5% ćemo moći, odnosno morati da izvezemo van Srbije, da sve ostalo što se tiče iskopavanja i eksploatacije, bilo koje kritične sirovine, znači sad ne govorimo samo o litijumu, ostaje u Srbiji, jer nama je to jako važno da zatvorimo taj ekonomski lanac kada govorimo kritične sirovine, fabrika baterija, fabrika električnih automobila, jer od 2035. godine Evropska unija planira, znači, da obustavi potpuno proizvodnju automobila sa SUS motorima, odnosno da pređe na proizvodnju električnih automobila. I to je neka naša realnost i budućnost. Mi se sada, kao i sve države, spremamo za tako nešto. Rudnici se ne otvaraju preko noći. Znači, oni se otvaraju, planiraju dugoročno, vode se debate, naravno, i sa građanima, struka se pita, rade se projekti. Na kraju krajeva, politička elita je dužna da razgovara sa građanima po pitanju ovakvih projekata, i to će sigurno biti. Prema procedurama, postojećim zakonima, znači, imamo 22 meseca vremena da jednostavno pripremi se tako nešto i da se razgovara pogotovo sa ljudima u lokalnim samoupravama u kojima se planiraju ovakvi projekti. Znači, ono što opozicija sada radi, to je što jednostavno zbunjuje građane, širi defektizam, širi strah među građanima sa lažima koje stoje.
Onaj predlog zakona je skup, znači, neistina, laži koji je koncipiran isključivo na političkom marketingu, jer su videli da možda mogu da akumuliraju nezadovoljstvo naroda po ovoj temi. Nisu uspeli prema onim temama koje se odnose na ubistvo dece, pa ajde sad ovo je litijum, ekologija, možda ćemo tu uspeti. I to je ono što je suština, oni su to i rekli. Znači, nećemo da zaustavimo tehnološki razvoj, ali će biti tog projekta, znači, kada Vučić ne bude bio predsednik države i kada Srpska napredna stranka ne bude imala odgovornost za vođenje državom. To je njihov cilj. I to vidite da su spremni da bilo koju političku opciju jednostavno sarađuju sa njima. Kao što je i Šaip Kamberi, i oni koji su protiv Evrope, i oni koji su za. I kada dođe do toga da li treba glasati ili ne, onda vidite da određeni politički akteri posle ovakvih izlaganja jednostavno se malo i povlače. Zašto? Zato što razgovaraju očito sa nekim svojim malim biračkim telom i očito da imaju taj odijum i da nije baš politički korisno na taj način podržavati a priori ovako jedno bezumlje kad je u pitanju ovaj predlog zakona. I ono što je najlošije, mislim, i što je najveći stepen bezobrazluka i licemerja u samoj debati je bio, znači, targetiranje struke i profesora koji su radili na projektima više od 6 godina. Znate, kada vi pominjete profesore koje rade na određenim projektima i kada kažete da su oni, primjera, lobisti za Rio Tinto, a vi sami ste doneli zakone do 2012. i obezbedili da tako jedan projekat ima jednostavno uporište u budućnosti što se tiče njegovog poslovanja i na kraju krajeva problema razgovora između države i te kompanije, vi ste njima praktično utrli put ka realizaciji takvog projekta, onda je to jedan najviši stepen licemerja. A bezobrazluk i licemerje pominjati profesore koji su zarad svoje struke radili ovako nešto, 23.000 vi imate istraživanje i analiza na tom projektu. Preko 40, znači, ljudi iz struke je radilo. Preko 10 institucija je radilo ovako jedan projekat. I na kraju krajeva, ukoliko dođe do određenih kritika po tom projektu, ta struka mora da da alternativna rešenja da bi projekat funkcionisao. Vi onda napadate te ljude, plašeći ih u stvari, da jednostavno u toj naučnoj zajednici želite da dođe do određenih komešanja i do određenih neslaganja, vi onda vršite jednu veliko nasilje nad uopšte ljudima koji rade na Beogradskom univerzitetu i svim univerzitetima u Srbiji. To je jedan atak uopšte na nauku, to je jedan atak uopšte na naše mlade ljude. Jer znate šta, oni gledaju kad upisuju fakultet, koji će fakultet upisati. Jedan od najtežih je Rudarsko-geološki fakultet. Iako oni sa svojim profesorima odlaze na istražna polja, a tamo ih čekaju neki ćutini ljudi sa motikama, onda ta deca jednostavno kažu, pa što bi ja završavao tako težak fakultet i radio tu struku da me danas sutra neko mene i moju porodicu targetira. I to je velika opasnost, verujte mi, za naša buduća pokoljenja. A oni koji završe ove fakultete, onda će hteti da rade u stranim kompanijama, stranim rudnicima, jer će Austrija, Nemačka, Francuska, Argentina, svi će otvoriti te rudnike litijuma i svi će raditi za njihovu automobilsku industriju. I to je ono što mislim da je velika šteta koju nanose ovi opozicioni lideri, misleći da time će kapitalizovati svoj rezultat te monstruozne kampanje i prema Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Mislim da je njima bi bilo pametnije da se odazovu pozivu predsednice parlamenta Ane Brnabić, da se oformi jedna komisija od svih stranaka, gde ćemo pozivati zaista struku i da čujemo sa svih aspekata kako izgleda ovaj projekat, šta je to što može još da se unapredi, popravi i da se dokaže da zaista nema ataka na ljudsko zdravlje i na životnu sredinu, da će da se minimiziraju svi potencijalni rizici i da je to u stvari suština koja mi treba da idemo, da nakon 2 godine, znači, donesemo zaista adekvatno mišljenje o tome, o ovom projektu.
i da onda jednostavno krenemo jednim putem tehnološkog razvoja koji će ići jako brzo, koga mislim da niko nije svestan ovde, a ponajmanje opozicija, i da mislim da naši građani mora da budu spremni na tako nešto. Jer ako danas vi uvozite od 25% do 30% električne energije zbog povećane potrošnje, zbog svega, znači i zbog digitalizacije, veštačke inteligencije, na kraju krajeva i zbog naših navika kojima jednostavno svi građani Srbije troše električnu energiju onako na najmanje racionalan način, da budem onako politički korektna što se tiče naših navika, onda računajte da 2030. godine će ta potrošnja se udvostručiti. Kada dođete do toga da je taj uvoz od 25% do 30%, vi znači u tom domenu 2030. godine morat ćete da uvozite više od 50%. Znači vi postajete energetski nestabilni i nebezbedni. Znači morate da izvršite energetsku tranziciju u tom domenu da biste obezbedili sebi tu energetsku stabilnost i sigurnost i održivo funkcionisanje energetskog sistema. Mi moramo da transformišemo pre svega i svoju privredu u tom smeru, da izvršimo energetsku tranziciju, a bez ovakvih kritičnih sirovina toga nema. I sad mogu oni da pričaju šta hoće, zabraniti ovo, ostaviti škriljce, možda su hteli da radimo škriljce, ali jednostavno Srbija je na putu zelenih integracija, zato što Evropa želi jednostavno da na taj način ide i funkcioniše bezbedno, upravo zbog toga što obiluje kritičnim mineralnim sirovinama. Mi imamo tu sreću da smo druga država po tome što imamo registrovane rezerve, znači kritične mineralne sirovina, i da jednostavno u tom smeru moramo da koristimo. Nijedna država neće da jednostavno izbegne funkcionisanje svoje privrede, a da ne koristi svoje resurse. Naravno da to bude u skladu sa svim evropskim standardima, da razmišljamo o zdravlju ljudi i da jednostavno bez toga nećemo uopšte da krenemo u ovakve projekte. Hvala vam na gostovanju ovog jutra.